Pa vidite li dijete u pičku maternu? Će liko stati? Da. Sobe ove za film. Trebali ste se, gospodine, prijaviti do podne. Pa znam, Jarane, ali autobus nam je kasnio. Kakav je problem da se sad prijavim? Ko apoteka. Šta si ti dali, sine? Je li to neka akcija? Opet o ratu. Šta je u ratu? Ma daj, šta će ti sad gledat? Pa daj da vidim šta je u ratu. Ma bez veze je nešto. Pa neke bez veze da vidim, da ti objasnim ako ti ništa nije jasno. Ma jasno mi je. Bez veze je ništa posebno. Ne može, Armine, biti bez veze ako je strani film. Jel tebe sram, majko, mi se moramo u mraku nalaziti, svi znaju. Svi ste lagali, majko, čuješ li me? To sve ono što sam pola Bosne prošao da me nađeš, nisi skrival, tebe sram, majko. Mi se moramo u mraku nalaziti, svi znaju. Film. Deutschland, ja. Film. Arbeiten. Vi arbeiten na filmu i moj sin arbeiten. Evo, ovo je moj sin. Ovaj mali sutra arbeiten. Das hier sind meine Kinder und meine Frau. Aber sie ist ein Miststück. Super. Sie hat mich verlassen. Was soll's? 100%. Familija je i kod vas i kod nas najvažnija. Familie, verflucht. Ja. Ja. Do you need a juice or something? Are you okay? Yes. Malo je nervozan, ali možda bi najbolje bilo Samo da on... tren. Perić, Matić, Krstulović, Badurina i Lorković neka ostanu, molim vas. Svi ostali su slobodni, puno mi zahvaljujem. Dajte, molim vas, gospođe, nek mali zadnji proba. Pa nek zadnji proba. Pardon. Nemoj sine ništa pakovat. Pa oni nemaju pojma da ti sviraš harmoniku. Ajmo sine, samo se skoncentriši. Dole svi čekaju, moramo požuriti. Stiglo je proljeće, a mene isti stari nemir pokreće. Da se šunjam noću kradom tvojom ulicom i da tu čekam ja po tvojim... Hajde sine još jednom, Armine. Što to dereš, Armine? Što dereš tekst? Slobodno ga ti uzim, možda će ti slavu donijeti. Nemaju ga oni pojma. Sam dobro svirao.